Evo sam, nedostaje ma. Da, naučili ste na mene, to je malo nezgodno, ali šta da vam radim? A situacija je takva. Kad ste gladni, ja. Pojeli bi i ekse čorbu. Znate šta je ekse čorba? Ona plen čorba. Ovo je jako dobro. Dobro jutro. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Evo vas uživo kod mene u mojoj kuhinjici. Spremam doručak za mene i za Dejku. Mart mesec koji je više i sama, ne znam, 20 i neki. Pao sneg. Sad u martu. Evo spremam jednu picu u vijaču. Pa pogledajte ovo, možda će vam se dopasti. Ovde su mi jako, jako tanke. Za ovaj recept koristim oko 150 grama sira, dva jaja, 150 ml mlijeka, pola praška za pecivo. Ja ću to samo malo za mene i za Dejku. Zatim 100 grama suhomesnate parizera. Malo kečapa, vidiš, zaboravila sam staviti origana. I origano ide. Znači, samo po jednu koricu. Znači, to je jedna mešavina, pa ko voli nek izvoli. Malo ćemo sad podmazati s uljem. Idem u rernu, rerna je uključena na 200 stepeni, jedno 35 minuta. Danas se to fino ispeče. Uz to jedna čaša jogurta i naš doručak je spreman. A sad ćemo da isečemo. Neko mi je rekao i pregovorio mi zbog makaza, jao Božić, kako se narod petlja, s čime ću ja da radim, sto briga za vas pojedine. Makaze imaju primjenu u kulinarstvu i to kako. Evo vidite kako je lepa. Jako zgodno je sad uzeti nož i mrcvariti ovo kad možete iz tri poteza ovog preseći. A makaze koje služe isključivo za takvu svrhu. Imam tri vrste makaza.
Evo, to su moje makaze. Ovo su makaze koje ja imam preko 20 godina. Znači, kad dođe nešto sašijem, znači to su, to mi stoji u kutiji gdje mi stoje konci, gdje mi stoje. Ova dva para makaza isključivo u domaćinstvu, odnosno isključivo u kulinarstvu. Evo, to su starije koje sam kupila još u Despotovcu, a ovo su novije, također isto fino mogu da posluži da se seku. Evo još jedne, to su isto makaze koje služe kad sečemo pile, kad sečemo pečenje. Znači, makaze jako mnogo mogu pomoći pri radu kad nešto spremate. Kao što sam ja sad, na primjer, posekla u... posekla sam, pogledajte kako je lepa. Znači, picu u vijaču. Pa, molim vas, obratite pažnju na vas. Ja nikoga ne gledam, nikoga ne komentarišem i nije me briga za nikoga šta čime seče i kako radi. Ja radim onako kako smatram da treba da bude. A i vama pokazujem da bude lakše. Ovo nosim na svoje mjesto. Evo sam, nedostajeva. Da, naučili ste na mene, to je malo nezgodno, ali šta da vam radim, situacija je takva. Kad ste gladni, ja. Pojeli bi i ekse čorbu. Znate šta je ekse čorba, ona plin čorba. Ovo je jako dobro. Probajte. I bit ćete oduševljeni. Eto, to je moj predlog za jednu finu. Jedan fini doručak na brzaka dok vam djeca spavaju. Pao nam je snijeg svuda, sigurna sam. Vidite kako se beli. A ja kupila nove čizme pre 2-3 mjeseca. I dejka me stalno zeki i kaže, obuj sad tvoje čizme, pa šeti u prostar. Ja, o, te moje čizme, bit će istorijske. Kad se rešim u 10 godina kupim nove čizme, a ono se desi, samo da ne bude gore. Sve ovo ćemo izdržati. Ostanite kod kuća. Ne pomolite nos na vrata. Samo se zaključajte i kao miš u rupu. Ako se pomolite, ćapit će vas mačka. Eto, to je to za danas. Čuvajte se, dragi moji. Mi ćemo se čuvati koliko možemo. Teško sve ovo pada, vidim neki su komentarisali to što sam ja malo, ajde da tako kažem, histerisala, ali zaista se bojim, kao i svi vi, bojim se to, te aždaje koja je na sva suda, ako je posejemo normalno, i pa one koje, što se kaže, zmije ujela, ti se i guštira plaše, baš tako. Imala sam jednu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, molim vas, 7 operacija. Evo, visio mi život u koncu. Kad vas baci u anesteziju, vi ste mrtvi. Mogu da vas iseku na komade. I onda vas bude. A vi ne znate gde ste. Beli kao kreč. Pored toga, teška. Da se ne sećam i da mi ne pričam i da se sa time ne... da vas ne zamajavam. Teška porodična tragedija. I da sam i to preživjela. Ali, život ide dalje. Rekla sam i ponovila sam, kanal nikad ne bi postojao da se sve to nije izbodešavalo i da toga nije bilo.
ali ne tako Bog rekao. Čujemo se, dragi moji. Čujemo se. Još jednom, čuvajte se i Bog će da vas čuva. Sačuvajte vaše živote i živote drugih. Cvoka za sve vas. Voli vas vaša bajka.